Pozdrav svima, dobro došli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo vrednost ovog brojevnog izraza. Za početak ja ću jedan po jedan deo ovog brojevnog izraza da uprošćavam. Recimo, ovde prvu stvar koju želim da uprostim je 8 na minus 1 trećinu. Ono što želimo da izgubimo tu kod 8 na minus 1 trećinu, za početak to je ovaj minus. Taj minus možemo da izgubimo tako što ovo 8 opravnemo i ono postane jedna osmina, znači to će biti jedna osmina na treći. A jedna osmina na treći isto kao da smo našli treći koren iz jedne osmine, ili kao da smo našli treći koren iz jedinice kroz treći koren iz osmice. Sad treći koren iz jedinice je 1, a treći koren iz osmice je 2. Šta je treći koren iz nečega? Pa postavlja nam se pitanje koji je to broj, koji kad ga tri puta pomnožimo sam, sa sobom dobijemo taj broj u ovom slučaju recimo osmicu ili jedinicu. Znači dobili smo da je ovo ovde jedna polovina. Idemo sada da vidimo šta je to četvrti koren iz 0.0081. To može da se uradi na više načina. Mi znamo da imamo koren iz 81 da je 9, a možemo i da nađemo koren iz 9, to je 3. Znači bukvalno četvrti koren iz 81 bi bio jednak, korenu iz korena iz 81. Koren iz 81 je 9, koren iz 9 je 3, znači četvrti koren iz 81 je 3. Ali ovde je malo komplikovanije jer imamo 0,0081. Znači, prilikom svakog vađenja jednog kvadratnog korena, s obzirom da imamo projevi u decimalnom zarezu, projevi u decimalnom zarezu će se smanjivati duplo. Znači, ako ovaj četvrti koren predstavim kao koren iz korena iz 0, 0, 81, to bi zapravo bilo koren iz, kad izvadimo ovaj prvi koren, koren iz 81 je 9, ali duplo manje decimala ćemo imati, znači imat ćemo 0, 09. Znači neće ovde biti 4 decimala posle zareza, nego samo 2. Pa opet i kad izvadimo ovaj koren, koren iz 9 je 3, ali s obzirom da se prve decimala ovde koji imamo dve duplo se smanjuje, bit će samo 0,3, pardon, ovde nemamo koren. Ovo isto možete da uraditi na taj način što predstavite u obliku decimalnog broja, znači to bi bilo jednako četvrtom korenu iz 81 kroz 10.000. I onda imate četvrti koren iz 81, smo rekli da je 3, a ovaj četvrti koren iz 10.000 nađemo tako što prvo nađemo kvadratni koren iz 10.000, pa opet kvadratni koren iz toga. Kvadratni koren iz 10.000 je 100, pa nađemo koren iz 100, to, to je 10. Znači dobijemo u razlomku da je to desetine, 3 desetina, odnosno 0,3. Znači dobili smo da je ovo 0,3, ovo da je jedna polovina. Ajmo da nađemo koliko je ovo 625 na 0,75. 625 na 0,75 je isto što i 625 na 3 četvrtine. Odnosno, drugim rečima, ovo što je dole četvorka u imenjucu razlomka, znači da ćemo toliko dubok koren da vadimo. Znači, vadit ćemo četvrti koren iz 625, pa ćemo to podizati na treći stepen zbog ove trojke, znači to se diže na treći stepen. To je sada dalje jednako. Četvrtom korenu iz, ja mogu 625 da napišem kao 5 na četvrti, jer je 625 je 5 puta 5 puta 5, puta 5 i puta 5, znači 5 na četvrti napišemo kao 5 na četvrti, pa sve to da kažemo na treći. I onda se ponište ovaj četvrti koren i ovo na četvrti i dobijemo da je to 5 na treći. A 5 na treći je 5 puta 5 puta 5, što je 125. Znači za ovo ovde smo dobili da je 125. I dobro, ovo sad ostalo u ovom drugom razlomku je više manje lako. Znači mi možemo da krenemo da rešavamo ovaj naš razlomak glavni, dakle ovdje ćemo napisati 8 na minus 1 trećinu smo dobili da je 1 polovina, ovo smo dobili da je 0,3 i ovo 125, plus, ajmo ovo sada da rešimo, 2 na 5, to je 2 puta 2 puta 2 puta 2, znači tako 5 puta, to je 32, kad pomnožite 5 dvojke, 5 na minus drugi, šta bi bilo 5 na minus drugi, pa ovaj minus kad skinemo više nije petica nego je jedna petina, znači to bi bila jedna petina na drugi, a jedna petina na drugi je 1 kroz 5 na kvadrat, a to je jednako 1 kroz 25, znači ovo će biti jednako 1 kroz 25 puta, ovde imamo 5 na minus minus 2, ovo minus i minus, će dati plus, pa ćemo imati praktično da je to 5 plus 2, a 5 plus 2 je 7, pa kroz 3. To je sada dalje jednako. Vidite ovde što imam jednu polovinu, ja tu jednu polovinu mogu da napišem i ovako da mi je jedna polovina, sve jedno je, znači da li ću da je pišem ovde ili ću da je pišem sa strane. E sada ako je napišem ovako, to bi značilo da ova dvojka pripada razlomku dole ispod razlomačke crte a, do, a gore ostaje jedinica. Znači, ja to mogu napišem kao 1 kroz 0,3 puta 125 i puta, puta 2 plus. Ovde isto ovo 25 mogu da spustim dole, gore će ostati 32 puta 7, a dole ćemo imati 25 puta 3. To je dalje jednako. Dakle, sad ovde imamo situaciju da mogu 125 da napišem kao 12,5 puta 10. Pa šta se dešava s ovim kad imam 0,3 puta 125? Ja to 0,3 puta 125 mogu da pišem kao 0,3 puta, umesto 125 mogu da pišem 10 puta 12,5. 0,3 puta 10 je 3 i ovo će biti 12,5. Znači imat ćemo... Ovo bukvalno kad malo prekomponujemo, bit će da je to 3 puta 12,5 puta 2 kroz 1 plus, ajmo ovo da izmnožimo 2 puta 7 je 14, 4 pišemo 1, pamtimo, 3 puta 7, 21, 1, 22, znači 224 kroz 25 puta 3. To je dalje jednako, 1 kroz 3 puta, sad mogu da pomnožim ovo 12,5 puta 2 i dobit ću da je to 25 a ovde ovaj drugi razlomak nam je dakle 224 kroz 3 puta 25. Znači očigledno imaju dole isti imenilac, imenilac je 75 i kod prvog i kod drugog, dovodimo ih na zajednički imenilac, a gore imamo, ajde pisat ću 3 puta 25, da mi bude lakši i dalje, a gore imamo 1 plus 224, odnosno to će biti 225 kroz 3 puta 25, mogu da skratim 225 i 25 sa 25 ovde će ostati 1 ovde 9, dakle dobijamo razlomak 9 trećine, razlomak 9 trećine može se skrati sa 3, ovde ostaje 1 ovde 3, dakle rezultat je 3 kroz 1, odnosno 3, što znači da je vrednost ovog našeg izraza jednaka trojci, zaokružujemo odgovor pod B. To je to što stiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.